Nemanja Maksimović sa nama, družili smo se tokom 2017. Evo, da nastavimo to i u novoj 2018. Šta kažeš? Pa ja se nadam da ćemo se još češće družiti, tako da će biti još mnogo pesama i da ćemo imati lepu saradnju kao što smo i do sad imali, sigurno. Privatno si bio vrlo uspešan ovaj godin. Jesam i privatno, ne mogu da kažem i poslovno, ali se nadam da će poslovno sljedeće godine će biti ona moja prava godina. Da kažem privatno zbog porodice, zbog proširenja. Pa da, radilo se, hvala Bogu, radilo se na to. E tako, čovjek radi malo kući, malo u studiju, malo nove pesme. Moraš da radiš i kući da bi sve bilo kako treba, znači mora i kući i studiju. Uglavnom mora da radiš, tako da ne možeš drugačije bez... Moja poruka i njegova je sigurno rađajte što više. Samo rađajte i radite. U sljedećoj godini želio bih da samo radite kako privatno, tako i poslovno. Što više dece. I što, hvala Bogu, što više to bolje. Je spavaš noću? Pa, potrudim se koliko mogu. Ja i sam posao kojim se bavim je takav da mi kad ne radimo, teže zaspimo uveče, tako da ono... Sve stignem, par sati dovoljno je. Uglavnom, bitno da si kompletan. Pa, hvala Bogu, jesam. A tek ću biti, nadam se.